dobrodošli u Kinology podcast. Moje ime je Slavko Zec. Danas ćemo imati temu o pasmini Presa Canaria. A sa nama u našem studiju je odgajivač koji je iznedrio velike šampione, a njegovi psi se nalaze svuda na kontinentima. Njegovi psi su imali i evropske i svjetske titule. To je Ivan Stevanović. Dobrodošli, Ivane. Bolje vas našao. Hvala na pozivu i pozdrav svi vaših gledalaca. Hvala. Kaži mi, Ivane, Presa Canaria, da mi gledalcima objasnimo malo o toj pasmini. Pa pre svega, Presa Canaria je način života. Ne samo pasmina, ne samo molos, to je jedan poseban pas koji ima svoju namenu, koji je po meni možda subjektivno, možda objektivno za nekoga, ali po meni najkompletnija pasmina. I jednostavno... Koje su njegove karakteristike? Visina, težina, izgled? Ovako, pre svega, što se tiče same namene, Presa Canaria je stočarski, znači od davnina stočarski, prevashodna namena je stočarski borbeni pas. Što se tiče visine, spada u rasu veliki pasmina, i što se dimenzije samih tiče, ženke idu od nekih 56 do 62 cm, što se tiče mužjaka od 60 pa do nekih 70 cm. Znači, standard sam ne propisuje da je to sad sve u santimetar, mora biti, kako da kažem... Da bude ista visina, da neka odstupanja, jel? Pa odstupanja su dozvoljena, bitno je da je pas kompaktan, bitno je da je pas srazmjeran i tu nema nikakvih problema što se toga tiče. A što se tiče boja, da li je bitna boja, da li može da iziđe iz nekih... Apsolutno, što se tiče samih boja, postoji svi varijeteti tigrastog, od skoro je znači uvedena, znači priznata po FCI-u i crna boja. Za sada uslovno, jer ne može znači da dobije valjda cacip. A postoje još i znači žuti varijeteti, znači crvena boja, krem sa crnim maskama, znači to je otprilike tako. Vaša odgajivačica je dobila naziv, zbog čega baš Ultimate Selection? Pa jednostavno od samog mog početka koliko se bavim uzgojem Presa Canaria 14 godina, uvek sam sebi postavljao najviše ciljeve iz razloga što sam uvek želao da unapredim pasminu i da proizvedem nešto stvarno spektakularno. I mogu da kažem da sam uspio u tome. Znači, Ultimate Selection, znači ultimativna selekcija, najbolja moguća selekcija, i to je sam naziv naše odgajivačice. Ko drži tu pasminu? Koje bi vaši savjeti bili za neke početnike? Pa Presa Canaria je jedan, mogu da kažem, jako ozbiljan pas, po meni jako lojalan svom vlasniku i jako privržen porodici. Znači, mogu da svima preporučim da znači, ljudi nemaju predrasude prema Presi Canaria kao nekom opasnom psu. To je pas stabilan, to je pas privržen porodici, lojalan porodici, izvanredan za decu i višenamjenski pas. Obično ljudi povezuju velikog psa sa opasnošću, sa pa, agresivnošću i tako neke, da. Eto, imali smo i Rottweilere i Dobermane, evo sad i Presa Canaria. Skontat će ljudi vremenom da to nije u veličini psa, nego absolutno. Jednostavno složit ćete se sa mnom i u absolutno. Samom odgoju psa i dresuri. Moj stav kao odgajivača je da je svaki pas individualna jedinka. I jednostavno, same te predrasude, ja njima ne predajem neki prevelik značaj, jer ja Presu Canaria poznajem u dušu i mogu da kažem da u svakoj pasmini, pa i u ovoj, postoje neki izuzeci. Što ću da kažem da jednostavno sve zavisi od vlasnika, od načina držanja samog psa, od vaspitavanja psa i tih svih faktora. Znači, vlasnik je onaj u, mogu da kažem, nekih 65-70% znači slučaja, znači samog vaspitavanja psa, ok, stoji, 30-40% je genetika i sama pasmina. U tih 14 godina, šta biste istakli
kao neko ovako bitno iskustvo koje ste stekli toliko godina? Pa, moram da napomenem da moj prvi pas nije bio presakanari. Nego? Znači, ja sam krenuo sa Kane Corso. Nikad pre toga nisam imao dodira sa psima, nisam nikad planirao da se bavim kinologijom, pogotovo ne uzgojem. To je sve došlo nekako spontano. Ja i moj mlađi brat, eto, kupili smo jednog psa, pa smo kupili jednu ženku i onda uradili to prvo parenje. Govorite za Kane Corso. Da, imao sam tu sreću da sam učio od najboljih. Moram da napomenem da jako poštujem odgajivačicu Sangre Magnifica, moje prijatelje iz Niša koji su me... Pa eto, ovom prilikom pozivamo i njih da i oni gostuju. Pa to bi bilo ovako, jako dobar potez, jer to je jedna odgajivačica koju ja jako poštujem sa najvećim rezultatima, znači, u svetu. Jednostavno za mene ta odgajivačica nema premca. I kažem, učio sam od najboljih, primenio taj model na moju odgajivačicu i vrlo brzo su došli rezultati. Pa, s obzirom na te rezultate koje ste napravili, pravili ste na evropskim šampionatima i na svetskim pobede, a dobro znamo da na takvim takmičenjima dolaze samo najbolji, vi ste ih sve pobedili. Hajde nam malo pričajte o tome. Hoću se zadovoljiti. Ljudi malo čuju šta se tu dešava, kako, šta dođete tamo. Pa nije baš sve tako jednostavno. Hajde malo te pripreme, šta se tu dešava. Ne može da se kaže da samo dođeš i pobediš. Znači, mnogo je bitno... Šta ima iza toga sve? Ima puno faktora. Pre svega, svetski šampion se ne rađa. Svetski šampion se pravi. Baš sam imao jednu emisiju gde je naš Mićo iz Bačke Palanke rekao, kaže, sreća je najvažniji faktor, kaže. I sreća. Ali kaže, džabe tebi, kaže, ako nema sreću i genetika, čak i sve. Slažem se. Ja jednostavno sam stvarno od samog početka, koji je bio, mogu da kažem, trnovit, da je bilo mnogo odricanja, mnogo nekih neuspeha, pehova i raznih stvari, sam uvek sebi postavljao najviše cilje. Jednostavno, ti ciljevi su, kažem... Ni manje ni više nego svetsko prvenstvo. Pa to je bio neki krajnji cilj, to je bio moj san. Iskren da budem, dobrih godina i po dana sam podredio tom cilju, imao tu sreću da... Kako se to sačinjavalo dok ste došli do tog cilja? Šta ste prošli, koje trnovite puteve? Pa... Mogu da kažem, eto, znači, imao sam tu sreću da sam izabrao psa, da uvezem psa koji je bio tad 8 meseci iz inostranstva. Mužjaka. Mužjaka iz Rumunije. Jednostavno, mislim, mogu slobodno da kažem i vašim gledalcima, da, ono, na prvi pogled ja sam razočarao. Ja kažem, Ivane, čoveče, šta si kupio? Međutim, iste godine je taj mali postao evropski papi prvak kod gospođe Karle Molinari, to je jedan od najcenjenijih svetskih sudija, ja mislim potpredsednik Svetske kinološke federacije. I onda sam primetio da je ipak to, da je pas nešto posebno. Krenuli smo sa nekim laganim treninzima, handlingom i svim tim i promociju. Znači, šta se sačinjavalo u tom treningu? Pa, opšte je poznato da u tom uzrastu ne možemo da forsiramo neki preteran trening. Znači, to je mlad pas koji raste, koji se razvija, da treba biti jako obazriv zbog toga što je molo, zato što je težan. Trening u smislu laganog istrčavanja, trening u smislu, znači, potpune socijalizacije na svim poljima i naravno ring dresura sa najboljim trenerima. A što ne sme, recimo, da se u tom razdoblju istrčava? Ja to znam, ali možda neki gledalci ne znaju. Pa, samo razlog što je težak pas. Težak pas, veliki pas, može doći zbog zglobova, zbog ligamenata, zbog tih nekih stvari, može doći do povrede koje mogu biti katastrofalne. A kažete mi, Ivane, to mene to zaintrigiralo, prvo ste se razočarali, a onda ste se oduševili. Šta se u tom psu odigravalo? Da li ste vi nešto na njemu posebno radili ili jednostavno neka genetika proradila ili se oni menjaju iz dana u dan ili šta se tu dešava?
upravo to drugo što ste rekli, da se menjaju iz dana u dan. Znači, na prvi pogled, ja nisam bio oduševljen onim što sam kupio. Opet kažem, nije moj uzgoj, znači taj pas nije bio moj uzgoj, ali jednostavno kupio sam nebrušeni dijamant. To sam posle shvatio. I onda sam polako video da je to. Znači, šta je po meni recept? Mislim, šta pas da bi prvi i osnovno pravilo kod mene je, znači, da pas mora da ima harizmu. Džabe, genetika, muskulatura, temperament, sve, pas mora ima harizmu. Ako pas nema harizmu, pas ne može da bude svjetski šampion. A šta podrazumijate po tom harizmu? Pas mora da jednostavno bude... Jednostavno izgled lica, taj neki pas mora osjećaj. Da bude, pas mora da bude rođen pobjednik. Znači, pas mora da, kad uđe u ring, da pas bude Mike Tyson. Ako me razumijete o čemu pričam. Znači, jednostavno, to nije svaki pas, znači, to mora da se prepozna. Ja kažem... Šta se kod njih traži na izložbi? Šta se najviše onako rangira, ocenjuje? Pa, mogu da kažem, kretanje. Znači, kretanje, to sam primetio da mnogo sudija koji su specijalisti za tu rasu jako cene kretanje. Naravno, izraz, ekspresija, znači samog lica. Pas mora da bude, znači, skladan u svakom smislu. Angulacija, leđna linija. Karakteristika presa kanarija je jedna vrlo bitna karakteristika. Znači, presa kanarija je ta nadgrađenost. Uh-huh. To jest da je, znači, zadnji deo viši u odnosu na grebe. I jednostavno ta nadgrađenost ne može da bude preterano velika, znači to sve mora biti, znači, neka skladnost. Mm-hmm. To je osnovna karakteristika presa kanarija. Znači, postoje ljudi koji ne znaju pa kažu zašto je, kaže, zadnji deo više, pa to je odlika same rase. Naravno, tu je i taj dubok krudni koš koji ne treba biti ni preterano razvaljan, znači treba biti paralelan, dubok, proporcionalna glava. Što tiče zubala, znači, poželjne su makaze, ali se generalno sve toleriš, sem izuzetka nekih zuba. Znači, to baš nije poželjno, nije tolerantno ni za breeding, ni za izložbu. Eto, dragi gledalci, saznajmo još neke stvari, neke novosti. Da slučajno pod pitanjima ne odem sa onog prvog pitanja, to zanima me, to svjetsko i evropsko prvenstvo, malo da nam tu dočarate to. To je jedan vrlo, mogu da kažem, možda najbolji osjećaj u mom životu. Postati svjetski šampion i pobediti sve velike odgivače na jednoj izložbi na pravdi Boga je jedan jako veliki uspjeh za moju... Pa koliko je bilo otprilike pasa tamo? Mogu da kažem, znači, bio sam prisutan i kao gledalac na ranijim izložbama i to bilo jako puno pasa. Znači, samo u papi razredu je bilo preko 25-30 papija. Znači, da ne pričam, open class, intermedija, ja sam tada izlagao tri psa i sva tri psa su, znači, sa ovim svjetskim prvakom, još dva psa su mi ušli u plasman. Znači, imao sam treće mesto u papir, fantastično, treće mesto u papir razredu i imao sam u intermediji, me pobedio nepravedno skroz po meni, ali jednostavno, to sam onda shvatio da je sudija trebao da kompenzuje, jer bi mnogo bilo da mi daju intermediji da dobijem s jednim psom koji je, eto, danas sam... Onda bi rekli za tebe da je tebi neko namestio. Taj pas je bio izvredan pas. Danas, eto, igrom slučaja, baš danas kad snimam ovu emisiju, taj pas je baš danas uginuo u 9 godina. Znači, Ultimate Selection, Dante Cortez. Baš mi žao, nisam znao. I taj pas je izgubio od zvaničnog tadašnjeg evropskog šampiona iz Rusije. Ali po kretanju, po svemu, mislim da je nepravedno bio drugi, ali opet kažem, to je bio izvredan. To je inače i sastavni deo pobeda. Apsolutno. Mora se proći i kroz poraze i kroz onda smo došli na red junior klas, po meni, znači to je najprestižnija titula na samim izložbama. Za ovom prilikom, znači, moram da spomenem i moju tadašnju hendlericu, znači EU Kanubin, najbolji hendler, Raquel Colaco iz Portugalije, koja je, imao sam tu čast da sarađujem sa njom na toj izložbi. I jednostavno, lagano, kako je bio veliki broj prijavljenih pasa, lagano smo, ono, u tom junior razredu je bilo pa preko 30 sigurno, tako da je sudija Jose Nueda Carrera, mislim da se zove sudija,
morao da podeli, znači, po grupama, znači u tom samom razredu. I kako je sad vreme odmicalo, ja kažem, čoveče, idemo u uži izbor. I sužavao se izbor, sužavao i na kraju su ostala pet psa. Ja kažem, super, top, bit ćemo peti. I sad meni kreće adrenalin, što je jedan neverovatan osjećaj kada nešto što... Ono čuveno odbrojavanje. Na, to je bilo... Evo sad se ježim kad pričam o tom. I krenuo je taj, kažemo, zadnji krug. I onda je sudija krenuo da razmešta pse od prvog do petog mesta i sad moj bio peti, četvrti, treći, drugi. Ja kažem, šta je ovo, čoveče? I sudija stavlja mog psa na prvo mesto i kreće krug i meni daje svetsku titulu i to je jedan neopisiv osjećaj, nešto što jednostavno treba doživeti i jako sam ponosan. A hendlerice, po čemu je ona čuvena? Ona je najbolje u kanubi hendler i jako je poznata u svetu tom hendlinga i stvarno bi bila čast da se imamo tu priliku, zahvaljujući mom velikom prijatelju Darku Živanoviću Longstep. On vas je upoznao. On me preporučio njoj i mene i napravili smo dobru saradnju, tako da zahvaljujući njemu, eto, on prilikom želim i njega da pozdravim, to je jedan veliki odgajivač i sudija i institucija u svetu. A šta on drži, kojom se? Američki saferski tenir. E pa onda ćemo i njega zvati u emisiju. Pa, sve ćemo gevači. On ne voli novo kamere, ali... Mi čoveče, sve žive pobeđujemo po svijetu. Pa mogu da kažem da je Srbija jedna svjetska sila. Zahvaljujući Kinološkom savjetu Srbije, na čelu sa doktorom Mahmudom Aldagistanijem, mogu da kažem da smo jako, jako velika sila. I veliko tržište i veliki izvoznik samih pasa. Svima je drago kad uzmu štene za sebe. Dobro. Pa kad je ono malo, kad se onako lepo igra, pa kad gledaš njegovo odrastanje. Koje bi savjeti bili, pošto naši gledaoci vole da čuju neki savjet za takvog malog psa kad ono odrasta? Šta ljudi, čega da se pripaze da ne bi pogrešili? Ili neke ovako savjete za njih? Dobro pitanje. Tokom njegovog uzrasta, od početka, kako se odvoji od majke, dođe kod drugog vlasnika i onda taj period. Konkretno u našem slučaju, imam tim ljudi koji brine o štencima, kako o njihovom zdravlju, naravno imam veterinarski tim u Zrenjaninu, moram da spomenem, znači Ultimate Vet, tako se zove isto, Ultimate, kao Ultimate Selection, sad imam Ultimate Vet, jako vodim računa o zdravlju naših pasa, takođe o ishrani, o svemu. Što se tiče samih štenaca, štene ide od nas posle svih vakcinacija. To je jedno pravilo koje se ja pridržavam 14 godina. Jednostavno, uopšte ništa nikad ne improvizujem i tako, znači, propisno čišćenje, tri vakcine i jednostavno socijalizacija od bukvalno 4 nedelje pa na gore. Znači, ja tad krećem već sa zvukovima, znači, štene, vlasnik dobija štene socijalizmu. A kako mislite sa zvukovima? Pa jednostavno, štene mora da se navikavaju na zvukove. I šta ima da radi? Lupamo šerpama, lupamo svim svačim, jednostavno, zvečkice, svašta se prave neke... I šta ako se on boji, kako onda mu se vlada? Pa on to prevaziće. Znači, u početku se svaki pas boji, a posle prevaziće? Pa svako štene reaguje, u samom početku se cimne trgne. Međutim, kako vreme odmiče, on te zvukove prihvata. I shvata da je to nešto normalno, to je njegovo okruženje. I nema nikak problema. Već kad krene, izlaza po šetnju, ide se, znači, pored automobila, pored kroz gužvu i tako. To s tim što ja, dok su štenci baš puno mali, dok ne prođu te vakcine i imunitet, ja ne volim da se šetaju kroz gužvu, ali ima uvek rešenje. Ja sam čuo tako par saveta dobrih od jednog vrsnog odgajivača, koga isto ovom prilikom pozdravljam. Voleo bi da imam gostuje sa nama u emisiji, to je Slavko Boh, on je odgajivač Malinoa. I on mi rekao da on svojim, kad mu je kuja skotna, on pusti muziku. I stalno muzika svira i menja i nasnima na USB, na karticu već, s čim pušta razne zvukove od životinja. Od kreketa žaba do mnjaukanja do laveža i, kaže, naspe šljunka u neku flašu i onda to
ženka stalno gura, igra se s time noz veče i onda tako, onda kad se i oni dođu na svet, onda i oni to pomeraju. Od malih nogu jako bitno to privikavanje na zvukovi na ambijent. Da bi posebno... Koji je drugi stepen? Pa sljedeći stepen je vlasnik, novi vlasnik i jednostavno, znači, mora da se nastavi sa socijalizacijom i privikavanjem, znači, na te stvari. Koje bi po vama bili savjeti za socijalizaciju za početak? Pa ništa pretrano, to je štene, igra, sve kroz igru. Sve i motivacija na hranu. Znači, moj savjet, znači, za motivaciju, znači, da pasnije bi bio flegmatičan, samo hrana. A što se tiče igračaka, loptice i sve, tako neke stvari, znači sve. Jedno i drugo. I peškir, i loptice, i sve žive. Znači, štene mora bude temperament. Ili se ti psi drže više u stanovima, ili mora biti neki boks za njega, ili pa, da li su otporni na zimu? Jako otporni na zimu, mogu da žive u stanu bez ikakvih problema. Opet, to kažem i napominjem, sve zavisi od samog vlasnika. Znači, svaki pas može da se smiri, sa svakim psom može da se radi, sve može da se popravi. I to je to. A čime hranite pse? Dobro pitanje. Jako vodim računa, znači da svaki pas ima individualnu ishranu. Uglavnom... Pa to je onda za vas veliki posao, obzirom da imate svaki, dosta pasa. Pa je, pa oko pasa. 50 plus. Ovom prilikom želim da se... Pa vama treba 3 života, onda... da bi svakom individualno radili. Štenci i mladi psi, čak i veliki psi neki, jedu isključivo monže hranu. Ovom prilikom pozdravljam, znači, našeg sponzora koji brine o nama. Znači, italijanski brend Natural Super Premium hrana iz vrednog kvaliteta koju stvarno preporučujem svima. I naravno, piletina i juneti. To je, znači, neki sastavni deo. Koji delovi? Isključivo, znači, koristimo piletinu za ljudske potrebe. To su pileće leđe, to su pileće glave, pileće noge, pileće batac, znači sve kompletno. Ali isključivo... A šta su onom kočicom u tom bataku? Se ne bojite nisam imao nikad problema. Što se tiče junetine, znači ide i junetina, ide i konjetina, ide i naravno škembić, koji je jako bitan faktor u moji. Ne znam da li se to konjsko meso može lako naći sad, ali znam da je... Da, ali tu treba biti jako obazriv. Što se tiče konjskog mesa, nije dobro davati štencima dok su jako mali. Zbog svoje kiselosti poželjno je mešati ga sa nekom drugom. Ne, on ima dosta gođe. Jeste. Ne treba priterivati. Što se tiče većih pasa... Imam pse koji vole konjsko. A kakav im je stolica samo od mesa, ako koriste meso? Po generalno dobro. Generalno dobro, svi što ja ubacujem i granule, znači jedu i granule. Nikad ne dajem jednu vrstu mesa, znači uvek je mešan baš iz tog razloga da ne bi došlo do problema sa stolicom. Opet kažem, jako, jako vodim računa o ishrani i to mi je jako bitno i zbog spremanja pasa, i zbog samog izgleda, i zbog izgleda, i zbog kondicije, i zbog svega. A koje su vam sad ambicije, obzirom da ste sad ovo osvojili, idete dalje, na opet da se to ponovi, ili su vam neke druge ambicije? Ultimate Selection je broj jedan promoter pasmine u svetu. Cilj mi je da kroz breeding program unapredim rasu. Jednostavno, mi smo veliko ime u svetu presa Kanarije i ciljevi su i dalje veliki. Idem opet na još jednu svetsku titulu, da prođe ova korona koja je nažalost sve poremetila. Sad za 4-5 dana planiram da idem za Crnu Goru na jednu izložbu na Caci Podgorica, dva Cacima Podgorica. Eto, javit ćete nam rezultate pa ćemo da objavimo. Nadamo se će biti dobri rezultati. I jednostavno, ciljevi su uvijek najveći i jednostavno sve oči su uprte u nas. Znači, mi smo lideri u ovoj priči. Instagram, Facebook, YouTube. Pa, pošto imate toliko pobjeda, imali ovih hejtera i... Jel običan čovjek kada uspe u životu, mislim, tako je i meni, čim si nakon tu negde dole, ništa, čim malo uspeš u životu, onda navale, ja ne znam šta im to znači da tako pišu. Ja bih volio da ih imaš više. Šta su hejteri? Hejteri su pokazatelj da radim nešto ispravno.
jer jednostavno za dobrim konjem se diže pršina. Tako da možda sam je malo kontroverzan, možda sam drugačiji, jer jednostavno to sam ja. A šta, na primjer, ako tim hejterima poveruju neki koji su onako neutralni? Pa sad ovi neutralni ne znaju baš tu tvoju stranu, pa onda ispadne nepravda. Odu na onu tamo drugu stranu. Verite mi, Slavko, da stvarno nemam mnogo vremena da se bavim njima, ali meni su jako simpatični. Jako simpatični ponekad, kako da vam kažem, pogotovo u kinologiji, u tom, mislim, tu je dosta sujete, ljubomore, svega i svačega. Ja sam navikao da to znam da hendlam i to je to, ja guram svoju priču. Kažem, Ultimate Selection je unikatni brend u svetu presa Kanarija. Dok pričate sad, odzvanja mi u glavi ta cifra od 40-50 pasa. Ni više sad je, nego nisam spremio da... Jel imate tamo zaposlene radnike, da, ili kako ti ljudi uopšte izađu na kraj s time, ili ih vi podučavate, ili oni već to sve znaju ili šta? Ja radim u koordinaciji sa svojim radnicima, imamo jako odgivače da se nalazi u Zrenjaninu, imamo izvrednu infrastrukturu. Otkud u Zrenjaninu, ako ste iz Niša? Što baš u Zrenjaninu? Zbog nekih porodičnih stvari. Znači, zato što mi deca žive u Zrenjaninu, ja sam tako odlučio da, eto, imao sam tu priliku da se poklope neke stvari i eto, ja sam završio u Zrenjaninu. Ja sam sa juga dole, ali eto, život je čudo. Hoću da kažem, pitali ste me za radnik, imam ekipu radnika i pet radnika se brine o psima, tu su babysitteri, imam animatora za pse, tako da imam jako logistiku što se tiče transporta, znači za inostranstvo. Generalno imamo kompletnu priču. Jel kupci vaših pasa obično uzimaju za izložbe ili uzimaju i za ovako kućnog ljubimca? Šta je u pretežnosti? Pa i jedno i drugo. I na moj fokus je isključivo na inostranstvu. Godinama. Ne kažem da nisam prodao po Srbiji, ali jednostavno moj target je samo inostranstvo. I koje su zemlje ovako najčešće? Sve. Amerika, Engleska, Evropa, Francuska. Mislim da sad ne nabrajam. Tih svih ljudi, recimo. Ja imam, moja satisfakcija su egzotične zemlje. Tako da mogu da se pohvalim da sam prodao na nekim destinacijama gde neki odgivači nikad nisu sanjali da može pasa doći tamo. Imao sam tu priliku da sam sigurno prvi odgajivač presa Kanarija u svetu koji je 2010-11 sam prodao u izvezo u Afriku. Gana, obala Slonovače. Tako da San Salvador, Jordan, Južna Koreja, Kina, Tajvan, Tajland. Jel ima sad od tih svih pasa u kontekstu s tim ljudima? Naravno. Jel ima neki ovako da je povukao genetski na te vaše šampione pa da se možete... Mnogo njih. Jako sam ponosan na jednu činjenicu, a to je da već sada u Americi moji klijenti, kupci koji su kupovali pse od mene već prave svoje legle i sad već imamo treću generaciju, četvrtu Ultimate Selection pasa u Americi. Tako da to je moja satisfakcija i naravno ja uvijek kada prodam psa, ja kažem da jednostavno nije poenta samo prodati psa, ja želim da pratim tog psa i ja svakog psa, verujte mi za 14 godina, svakog psa znam koliko sam proizveo, znam gde je, znam u roditelji, znam babe, dede i sve, znači upo dana upo noći. Jednostavno ja, to je nešto što je za mene najbitnije, a to je da ono što ja proizvedem mogu da pratim, da gledam i da budem, znači, u stalnoj interakciji sa njegovim vlasnicima. To je jako važno po meni. To je po meni najvažnije. Jer često pas ode i zapadne u neke ruke koje na kraju završi na lancu. U nekoj drugoj emisiji pričali smo, Slavko, o tome, ćemo pričati jednu tužnu priču vezanu za neki moj život što se tiče... A što ne bi sad u ovoj emisiji? Pa mislim da bi trebali malo više vremena da imamo za to. Ja vezem, produžit ćemo emisiju s 20 minuta na više. Jedna kompleksna priča. Ajde malo uvoda da vidimo o čemu se radi. Radi se o tome da su se meni u privatnom životu izdešavale neke
loše stvari kod kojima ne bih želao sad da to potencijeram i pričam, i da sam imao te uspone i padove, tako je, da sam imao priliku da budem i sa one strane zakona, nažalost, i da osetim šta je to biti na vrhuncu i pasti na dno, da se sruši ceo svet, da jednostavno dotaknem jednom momentu zvezde, u sledećem momentu sam nigde. Nigde, bukvalno nigde. Da sve što si gradio za nekih par godina ti se u jednom momentu sruši. To mislite na ovako inače u životu, ne, ili baš na odgajivače? Mislim na moje odgajivače su da sam bio sam, znači, u situaciji da treći put se... Pa šta se desilo? Ajde, nema veze, ajde u ovoj ćemo emisiju, ali u drugoj ćemo nešto drugo. Šta se desilo? Mislim, slobodno pričam o tome, svi znaju to, mislim da 2013. sam imao problem neki u inostranstvu i onda je na svom vrhuncu slave sam dotakao dno, da sad ne potenciram to, ne volim puno pričam o tome, ali jednostavno došao u situaciju da bukvalno izgubim celu odgajivačicu, pa smo se onda 2015. sam se opet digao iz mrtvih. Pa šta je bilo sa odgajivačicom? Pa ništa, ja sam to... Pa šta sam... Šta je bilo sa psima? Ja nisam bio tu. Psi su završili pod mog prijatelja u Turskoj, on gore se nije snašao, i gore i taj svetski šampion, i još 10-15 pasa jednostavno propalo, i to je se na tome završilo. Pa su uginuli, šta? Ne, nisu uginuli, ali jednostavno ultimate selection je tada bio ono na ivici egzistencije i postojanja. To moram da... Pričam o tome, nemam problem da... A niste mogli da reagujete, da pomognete? Ne, ja sam bio u zatvoru. I jednostavno, to su neke stvari... Pa taj zatvor uticao da se promenite neke svoje stavove sada, danas, kad ste na slobodi? Kako da vam kažem, sasvim malo zatekli, nisam hteo da pričam o tome iskreno, ali... Pa moja uloga voditelja, iako sam ja tek krenuo u ovome, ali moram malo da izvučem informacije. Ljudi prave greške u životu i jednostavno svako odgovara za svoje postupke. Ja sam napravio neke poteze koji su bili pogrešni i doveo sve u pitanje. Na svu sreću, uz moju upornost i Božju pomoć, shvatio sam gde sam pogrešio. Pa jesu se pokajali zbog toga? Kajem se. Pa to je važno, kad se žao mi što se greši, da se pokaje. To sve nije moralo da se desi. Kad je Bog onda i oprašta. Ali eto, možda je to trebalo da se desi da bi ja shvatio neke stvari i shvatio šta su prave vrednosti. Znači, prave vrednosti, najveća vrednost je porodica. Porodica koja je sve ove godine uz mene. A koliko ste tad imali godina kad se to desilo? Pa imao sam, sad ću to kažem, od 29-30. Znači, to su otprilike neke godine gde osoba može da dobije dva puta koja se račvaju i da pogreši, jel da? Ja sam, nažalost, izabrao pogrešan put. Međutim, nikad nije kasno da se stvari isprave. I sad sam shvatio šta su prave vrednosti. I jednostavno, idemo dalje. I sad vi ste na slobodi, izlazite. Sve se srušilo. Sve se srušilo. Šta se dešava posle? Dešava se još jedan peh, a to je da sam verovao... Još jedan peh posle toga. Postao još jedan peh, kad sam sve izgradio, došao u jednu takvu poziciju zavidnu da to ne možete da zamislite. Znači, to je jedna... Kad sam došao, došao sam opet u sam vrh. To je kao odjek. Došao sam ponovo u moju kraljevsku stolicu i onda se opet desio neki peh kad se s pogrešom osobom, koja vam se ruši sve. E, onda se desilo, šta se desilo, onda ponovo zatvor, nažalost, i onda se desila jedna katastrofa, to je da u toj mojoj odgajivačici koju sam gradio na jednoj planinskoj lepotici, ugine 15 pasa dok ja nisam bio tu, dok sam ja bio u zatvoru, nadležne institucije nisu reagovale, ali borit ćemo se da ta pravda bude zadovoljena i da ti moji šampioni koji su, nažalost,
nažalost, nisu više živi. To će da kažeš da su ti psi uginuli svi? Jesu. Nažalost, da. Pa je onda to, pretpostavljam, bila vaša eksplozija, što se nešto opet loše uradili. Pa, zbog čega se to desilo? Iskren da budem, ne želim da sebe opravdavam, ali taj put kada se ta situacija desila zbog koje sam završio u zatvoru, mislim da nisam bio kriv. I da jednostavno to je bila nameštaljka, znači klasična, da se meni otme novac, da mi se otme psi, da se ja sklonim. Klasika. I ta osoba je uspela, nažalost, u tome da me skloni, ali nije uspela da me uništi. Tako da, žao mi je za te pse, to su sve moji šampioni, to su sve najbolji psi, to je nešto što sam ja sve... Pa evo vidimo ovde na monitoru, to su psi... ovako mršavi, baš ja sam uspeo uništeni, da baš mi ih je žao, ne mogu da verujem. Ja sam uspeo da spasim nekolicinu pasa kada sam izašao 29. januara, međutim za neke pse je već bilo kasno. Evo sad ćemo pustiti te iste pse kasnije, kad je da. Ivan počeo da radi s njim. Evo kao što možete da vidite. Eto, dragi gledalac, to je nevjerojatno, mislim, čovek. Ja mislim da je on sad na pravom putu. Kao što je i sam rekao, pokajao se za neke svoje stvari, sve to pokazuje ljudski čin da spašava životinje, što očigledno možete da vidite. I ja mislim da Bog pomaže ljudima koji se pokaju i mislim da ćete nastaviti dalje da koračate vašim stopama uspeha i da izgradite sve ono što ste propustili. Ja sam borac. I ja se ne predem nikad. Mnogi su želeli, kad je meni bilo najteže, da mi zadaju taj zadnji, posljednji udarac i da me unište, da jednostavno... I kad ste vi bili nemoćni? Kad sam bio nemoćan... Niko nije se javio da tim psima pomogne, a to u kojih je bilo? Nažalost, ne. I... Ja slobodno sve... Naprimjer, zbog vas, vas nisu voleli, oni su bili takvi da puste jadne pse koji su nedužni da propadnu, a vi ne možete nadležne institucije u Zlatiborskom okrugu su se oglušile. Pa šta se desilo na Zlatibor? Pa desio se jedan, kako da kažem, jedna apokalipsa. Apokalipsa. Možete nešto opširnije o tome reći? Opširnije mogu da kažem, neću da imenujem nikog. Nije ne treba. Nemam potrebe da imenujem nikog, sve se zna, to je javna priča. Mediji su se neki malo umešali u to, ali mala sredina i jednostavno mislim da je tu dosta bilo nekih čudnih stvari, da stvarno nije bilo, niko nije hteo da se zauzme za te pse, da ih smesti u neki azil, jer osoba koja se brinula o njima nije bila u stanju da se brine o njima, to je sve tako prepušteno samo sebi. Ja kad sam izašao, kažem, januara 29. Ima za šta da vidite. Ja sam vidio katastrofu, ja sam otišao. Ja sam seo... A to je baš to ugao. Ja sam seo na jedan panj i počeo da plače. Eto, iskreno kažem, jer ja nisam verovao da, na primjer... Pa neki pas je uginu. Mnogo, rekao sam 15. Baš u toj etapi? U toj etapi, ja sam hteo da uzem sve te pse, bio sam spreman. Iako nisam bio u situaciji, nisam imao infrastrukturu, nisam imao ništa, ja sam hteo sve to da spasim. Meni nije bilo dozvoljeno da uzem sve pse, znači uzeo sam deo pasa. Nažalost... A šta je sa ovima za zaštitu životinja? Kako oni nisu odreagovali? Niko nije mrdnuo prstom. Pa su znali za to uopšte? Svi su znali za to. A kako su znali? Znali su veterinarska inspekcija, znači ljudi, moji prijatelji sa Zlatibora su prijavljivali. Znači da se tu dešavaju strašne stvari, da se iznose mrtvi psi, da crkavaju psi. Veterinarska inspekcija iz Čajetina nije reagovala uopšte i jednostavno nikomu nije bilo briga za to. Ne mogu da verujem. Neverovatna priča. Eto, možda će i oni sad gledaju ovu emisiju, možda će se i oni pokajati, pa se promijeniti. Ja sam morao to da iznesem opet, nisam želao toliko da pričam o tome, ali eto, Slavko,
To su strašne stvari. Pa to je vaš život, vama se to dešavalo, a dragi gledaoci mogu da izvuku neku pouku i oni nek prihvate nešto za sebe što hoće, a nešto neće, ne moraju. Nije pas ali je zanimljivo svakog. Čuti što kažete i sami, da ste kontraverzni po svemu, gledajući od upornosti do tih svih uspona i padova i da posle svega toga malo nastavljate dalje. Evo, danas smo snimali i pse i pre februara, znači išao po Srbiji da skupljam svoje pse, jer ta dotična osoba je pse davala pošto zašto svugde, ja sam išao da skupljam svoje pse po Srbiji, da otkupljam od ljudi. Jedna jako teška priča i... Ja se nadam da vam se više nikad neće tako nešto loše dogoditi. Siguran sam. Sad ste opet iskusniji i jači i pa da. Jednostavno, sad sam, kako da kažem, načisto sam sa sobom, što tiče neke stvari, zabrao sam svoj put, a taj put je pre sa Kanarijo. Takođe, ovom prilikom želim da pozdravim mog velikog prijatelja, Veljka Ražnatovića, s kojim opet isto zajedno imamo neke naše projekte sa psima. Pa je li on isto drži istu rasu? On ima druge neke rase, srednjajske ovčare i dobro Argentinu i svašta nešto, ali hoću da kažem da mi je on dosta pomogao da se vratim u život i ovom prilikom se javno zahvaljujem. I imamo malakli, imamo američke bulije, to sad imam i neke mopsove, neke male rase, ali imam fokus i na presi Kanarije. Opet, volim ovčare i srednjajske ovčare, polako, zahvaljujući Veljku su mi ušli u krv. Da li sad po tim iskustvima predlažete ljudima da to rade isključivo sami ili da rade s nekim zajedno? Jer ako se radi zajedno, može da se desi neki razdor ili incident, isključivo, a možda isključivo. I ne mogu da gledate. Kako sad to pronaći? Ko, s kim treba? Eto, vi ste iskusni, vi ste tu nastradali i znate mnogo više nego oni koji nisu, tako? Use i u svoje kljuse. To je najbolje, ali opet kažem, mogu da se pronađu pravi ljudi, ali kad tad dođu do nekih nesuglasica, neslaganja stavova ili šta već. Da. Ali generalno... Da bi se onda ostalo u dobrim odnosima, bolje tvoje podaje. Ja sam sam, naravno, ja imam puno svojih kooperanata u Americi. Mogu da kažem da imam jaku mrežu klijenata u Americi, s kojima radim i koji kupuju moje pse i da imamo neke zajedničke projekte što tiče samog breedinga. Jako sam ponosan na to da sam prvi otkrivač u Srbiji u istoriji srpske kinologije koji je uvezao crnog presu Kanariju. Iz vaše priče sad zaključujem da su oni retki? Jesu i to je bilo jako medijski dosta ispraćeno kroz neke kinološke magazine, kroz neke novinske članke. Imali smo tu priliku da prvi u Srbiji, ja i Veljko Ražnatović, ja i Veljko uvezemo malaklija, znači da donesemo u Srbiju turskog malaklija, jedan izvanredan primjerak. I mogu da kažem da sam prvi u Srbiji uvezo i napravio program Merle mopsova, kolornih mopsova. To je jedna vrlo interesantna i skupa priča, gde sam bio jako uspešan i mislim da ću ponovo aktivirati tu priču u nekom narednom periodu. Eto, to je ta druga emisija o kojoj ćemo pričati, pošto sam da pričamo prevario o genetici, za ovu drugu, smo je uduplali, nema pa veze, jesmo, ali eto vidiš. Nadam se da će gledacima biti interesant. Imaš ti šta da kažeš, bit će tu još emisija. Ima tu još materijala za mnogo, za još jednu 100 emisija, tako da... Nije, eto, zvaćemo i Veljka da imam gosti. Evo, pa imat ćemo mi dosta gostiju. Nisam ne znao, mislim, ja se upustio u sve ovo, ali vidim da to stvarno dosta ima uspešnih ljudi. Veljko voli pse i Veljko je i kinolog i jedan veliki patriota i stvarno jako ga poštujem i jako smo dobri i radimo dosta zajedničke stvari oko pasa. Znači, voli i on život, nije pse. Jako voli život. Šta je zaključak i poenta sad, onako kao neki fil za celu ovu emisiju Slavko, našim gledalacima? Ovo je tek nekih možda 2% onoga što bi ja mogao vam da ispričam. O mom životu, presi Kanarijo, o mojim uspesima,
padovima, usponima, tako da, koji je zaključak? Zaključak je da ne treba odustajati nikad. Ali vas nije ni malo poljuljalo? Jeste. Jeste, poljuljalo me da sam, eto, nažalost, dobio dijabetes. Ali sa tim ćemo da se izborimo. Samo napred, ja vam želim sve najbolje. Zdravlje je najpreče, ali nažalost život je takav, život je borba. Hvala Bogu, imam dve zlatne ćerke koje su takođe jako zagrizle u rasu presa kanarija i to me jako raduje, zato što ih ja usmeravam u tom pravcu. Sa bivšom suprugom isto imamo tu odličnu saradnju oko njih i jednostavno to je sve nešto što me čini srećno. Mislim da sam se ostvario u životu. E sad, sad radite samo ono što volite. Pa, imam još neke svoje ciljeve. Tako da, bit će sve to dobro. To znači da će biti još komešanja, ali iskustvo pa, je tu. Mogu tako svima da obećam da će biti puno drame. To mogu svima da obećam da će biti puno drame. Mogu da obećam da će iz moje radionice izaći još mnogo, mnogo kvalitetnih jedinki. I mogu da obećam mojim konkurentima da neću dobiti nijednu izložbu. Tako da to smem, to smem da obećam i... Sad će oni da daju gaz. Pa tako se u stvari razvija rasa, jel da? Ne, njima savjetujem da promene rasu. To je po meni mnogo, mnogo pametnije. U Srbiji postoji samo jedna odgajivačica presa kanarija, to je Ultima Selection. Možda zvuči previše ambiciozno, egocentrično, ali jednostavno to je moje mišljenje. Poštujem, dragi gledalci, imali ste čast da gledate i slušate Ivana. On će gostovati i narednim emisijama. Ako budete naišli na neki takav put koji se račva na dva dela, odaberite onaj najbolji i nikad nemojte odustajati. Primer za to je Ivan koji sedi pored mene. Ja vas srdačno pozdravljam do sledeće emisije. Prijatno i hvala što ste gostovali. Hvala vam na pozivu. Prijatno da gledate.